Poštovani gledalci, evo, najavili smo gostovanje u emisiji Dan pred nama direktora Vranjskog vodovoda, gospodina Gorana Đorđevića, kome želimo dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Direktore, da javnosti ispostavimo račun, kako se kaže. No, da pričamo u stvari o tome da, evo, imamo prilike da vidimo da vremenske prilike se još uvek nisu mnogo pogoršale. Imali smo dosta kiše u prethodnom periodu, no čini se da građevinska sezona, i ne čini se nego zaista, još uvek traje. Tako da vas, evo, pitamo vezano za one radove koje ste planirali za ovaj period, da li uspevate da završite? Pa nama, ne samo nama, građevinska sezona traje cele godine. To je bilo i prošle i ove godine. Prošle godine smo radili sigurno negde do 15. decembra, siguran sam da ćemo i ove godine. S tim što ćemo ove godine, pošto završavamo objekte na fabrici za prečišćavanje otpadnih voda, zimski period iskoristiti za instaliranje opreme i za obuku budućih kadrova za rad na postrojenju za prečišćavanje otpadnih voda. Tako da će u tom delu i u tom najvećem projektu, koji je 1.400.000.000 dinara, koji finansira Vlada Republika Srbije, grad Vranje i vodovod Vranje, radovi maltene neprekidno trajati. Pošto smo uspeli da u ovoj građevinskoj sezoni maltene sazidamo sve objekte, ostalo je nešto malo i ostale su neke probe bazena na izdržljivost betona da se odrade, i onda ćemo krenuti tamo negde početkom decembra sa instaliranjem opreme i nadam se da ćemo tu opremu negde do marta meseca instalirati. Već sledeće nedelje naši ljudi koji će raditi na toj fabrici idu na prvu obuku u Kruševac. Tamo već je probna proizvodnja na postrojenju počela i bit će još nekoliko obuka u Kruševcu. Bit će obuka naših ljudi za rad na postrojenju u Austriji, u organizaciji izvođača firme Strabag. Tako da ćemo u zimu iskoristiti za instalaciju opreme i za pripremu posade za start probne proizvodnje fabrike za prečišćavanje otpadnih voda u selu Čukovac. Pogoduju uslovi, tako da smo intenzivno radimo fekalnu i atmosfersku kanalizaciju u ulici Kneza Miloša. Isto nastavljali, od juče smo nastavili radove. Dokle ste stigli u ulici Kneza Miloša? Šta još tamo ima da se uradi? Pa tamo trebamo da završimo do ATD-a, imamo celu deonicu. Mi smo prošli ovaj deo Kneza Miloša, tamo raskrsnicu sa ulicom. I to su oni duboki rovovi, kad god radite kanalizacijalnu atmosfersku, da. Sve to što smo radili, znači ti rovovi, ovi nisu toliko duboki i strašni u Kneza Miloša. Žešće je bilo u ulici Partizanski put i duže i trajalo, i bilo je puno nezadovoljstva i svega ostalo. Međutim, mi smo u ulici Partizanski put završili radove na fekalnoj i vodovodnoj mreži. Tu smo imali rovovi do 6 metra dubine, povezali smo tu mrežu koja se završavala kod Diva, nova, nastavili smo je tamo do petlje na Zlatokopačkom putu i svakoj kući u ulici Partizanski put smo radili nove priključke. To je investicija vredna oko 600-700 hiljada eura, i tu investiciju finansirala Vlada Republike Srbije preko svojih projekata i 5% je učešće vodovoda, tako da smo uštedili gradskom budžetu preko 50-60 miliona dinara, jer bi grad, da nije tog programa, morao da prilikom rekonstrukcije ulice Partizanski put morao da plati iz svog budžeta tu mrežu koja je neophodna da bude nova, jer se radi o užem gradskom jezgru. To isto radimo u ulici Kneza Milana, to isto radimo u ulici Kneza Miloša. Mi smo u ulici Kralja Milana i nastavak na Poljaničku prema Pržaru. Juče smo počeli završetak tih radova koje imamo. Imamo da prođemo baš kroz romsko naselje i da nastavimo. Najteža je deonica, zato što su veoma je teško saobraćaj regulisati, pogotovo znači protok autobusa za Poljanicu i ta sela tamo. To smo uspeli zahvaljujući upravi policiji, zahvaljujući KVM jedinstvu, da im se zahvalimo ovog puta da to rešimo.
Dogovorili smo se s izvođačima da radovi kroz romsko naselje traju 15 dana, kako bi oni mogli posle normalno da funkcionišu, ali mi moramo jednostavno tu da promenimo fekalnu kanalizaciju i atmosfersku i to ćemo intenzivno raditi u narednih 10-15 dana, da bi izašli gore na vrh romskog naselja i onda ćemo krenuti gore prema Pržaru u ulici Pržarskoj i tu da promenimo te vodove. To je nama bitno zato što grad, odnosno vodovod, ne finansiraju, nego to finansira Vlada Republike Srbije i Ministarstvo građevina i neophodno je do kraja godine da sve te sva sredstva koja su nam opredeljena iskoristimo kako u budućnosti grad iz svog budžeta ne bi plaćao popravku, reparaciju i tu novu mrežu koju je sigurno neophodno izgraditi i mislim da zaista ovih godina intenzivno radimo na izgradnji tih novih mreža, na promeni zastarelih mreža i građani su svedoci. Nažalost, imamo i negativnih komentara i primedbi u smislu toga da to traje, da građani imaju problema sa korišćenjem ulica i sa blatom i sa iskopima, ali jednostavno to je tako. Da bi se nešto promenilo, mora da se kopa, a to ne može da se kopa jedan ili dva dana, neophodno je više dana i tehnološko vreme da se promene ti svi spojevi, da se urade šahte, da se stave nove cevi i da se zamene salonitne i azbestne cevi. To uporno radimo i radit ćemo i dalje bez obzira što ima primjedbi, jednostavno to je naša obaveza da to radimo i to grad mora da radi u narednom periodu i vodovod to mora da radi kako bi osavremenili te mreže i upravo su sve naše aktivnosti u ovom periodu vezane za taj problem. Dakle, vi ste sada rekli da će u naselju, romskom naselju u Gornjoj Čaši, dakle, narednih 15, pa možda i više dana, biti problema u saobraćaju i to sada naši gledalci čuju. Ono što meni nije jasno kada vi govorite upravo o tim negativnim komentarima je sledeće. Kome je u interesu da fekalna voda ide duž grada, a mi svi znamo koji živimo u Vranju da unazad godinama iz tog naselja ide fekalna voda gradom i to smo trpeli godinama. Šta je sada problem, pa ne možemo da se suzdržimo za nekih mesec, dva ili koliko god trajali radi? Ja ne mogu da razumijem koji je to problem. Mislim da su to vezane za političke priče. Ja vas sada se izvinjavam da vas prekinem. U ovom trenutku nam idu flash vesti. Ovaj odgovor na ovo pitanje odmah nakon flash vesti koje traju nekoliko minuta. Izvini, ali hoću taj odgovor ceo da čujem i da stvarno i meni nije. Jeste da na mnogo mesta se radi u gradu i jeste da ima problema u saobraćaju u smislu Bore Stankovića, Kneza Miloša, Kralja Miloša, sve to. Ali ako smo godinama mogli da trpimo sve ono po gradu, što je sad problem? Problem je politika. Pa ne možda je politika. Ako ja znam da ću na proleće da imam sređene sve te ulice, će istrpim. Mislim, ja tako razmišljam, ja želim da mi grad bude sređen. I to je neki naš ambijent. Pogodilo se istovremeno na više mesta, jeste. Pa dobro, mi radimo intenzivno. Ali se radi. I hoću to da kažeš. I da pričaš o tome. Pa stvarno više ga preteraš. Pa ja znam, godinama me je sramota bilo kad mi dođu gosti da ih povedem na Pržar, kad se setimo one vode što ide ulicom, ono strašno. Pa zima dođe, pa zaledi, pa saobraćajke, pa 300 čuda. Pa je li tako? Ma naravno, slušaj, pa ti da radiš bilo što, neko mora da te kritikuje. Pa neka, pa ali preteraše ga više. Preteraše. Pa šta mi hoćemo? Sve da se ovako pucne prstom i imamo čarobni štapić i završit ćemo sve. Pa ne može. Preteruje se. Ja razumem konstruktivnu kritiku, razumem kad nešto pogrešim, sve u redu. Ali ovo više prešla dara meru. Ovo su neki od kadrova koje su prošlog meseca snimljeni, pa pustamo to, ste imali oko njih zapušivanja. No, brate, sve je to normalno, svaki grad. Sve ima to, ali stvarno. Oni to koriste u političke svrhe da napadaju, da pričaju kako neko ne radi. Pa mislim, našta više to liče. Da vređaju radnike koji rade ceo dan.
rade subotu, rade nedelju. Pa ti kažem, to govori o njima, ne govori o nama. Mene interesuje to da ti vaši planovi, kad planirate i da se produži 10 i 20 i 30 dana, ako smo čekali 30 godine, što? Ma daj pusti me, pa ti znaš u Bore Stankoviću radio na 8,4 km raznih podzemnih vodova. Pa stalno ste izašli iz Bore Stankovića, sve ste mi smo izašli, samo čeka se Telekom je. I dozde ide, ono. Ba, više ne pričaju priče. A nacionalni investicijni plan Gorane za selo? Pa nemam ja to. Pa dobro, to nemaj, to još stoji. Sad su pa dali pare za bolnice. Ja imam ga program za ovoj godini. Bolnice su sad u fokusu. Dobro, kaži da neki radovi... Evo, nastavljamo naš razgovor sa direktorom vodovoda, gospodinom Goranom Đorđevićem, i došli smo do onog pitanja šta se to deša. Jeste da ima problema u saobraćaju u gradu, no pitala sam vas, ako smo 30 godina trpeli da kanalizaciona voda, fekalna voda ide glavnim ulicama, u čemu je sada problem, pa ne možemo da sačekamo 10 godina? Ja vam se stvarno zahvaljujem za to pitanje što ste postavili i baš sam želao da damo odgovor na to, jer ne želim niko da neki način vređa moje radnike, radnike vodovoda i ne samo vodovoda, radnike ovih firmi koji izvode radove, radnike Telekoma, radnike elektrodistribucije. To su ljudi koji rade maltene ceo dan sa mašinama na ulicama na kojima radimo. To su ljudi koji rade u subotu i nedelju da mi smo rešili probleme dugogodišnje koje imamo u gradu. Nažalost, imamo sijaset dugogodišnjih problema. Ne znam, i za fekalnu kanalizaciju, i za atmosfersku, i za asfaltiranje ulica, za uređenje glavnih gradskih saobraćajnih ulica, i mislim da je ovo gradsko rukovodstvo prvo rukovodstvo koje se zaista otvoreno suočava sa svim problemima i trudi se maksimalno i radimo danonoćno da prevaziđemo sve te probleme, da napravimo nešto za naš grad, za našu decu. Nažalost, to neki ljudi koriste za neke političke igre i igrice, neki sajtovi to koriste za u želji da dokažu kako je neko nesposoban, kako ne znam da radi i sve ostalo. Jednostavno, recimo, primjer ulice Bore Stankovića. Mi smo tamo uradili 8,4 km. Raznih mreža, osam vrste mreža su u pitanju tamo, što vodovodnih, što kanalizacijalnih, što atmosferskih, što optičkih, što strujnih, što telekomunikacijnih. To sad treba da se iskopa, se postavi po projektu na određene dubine i da se ukomponuje da svi tih osam mreža se malte ne paralelno radi. Za jednu građevinsku sezonu smo to uradili i instalirali sve te mreže i sad je u toku ušljunčavanje i nastavak radova na asfaltiranju i na površinskom sloju ulici. Ali, nažalost, mi u Srbiji takvu situaciju imamo još od vremena, još od 2004. godine. Znači, ljudi koji radi i guraju kamenje uz planinu, izloženi su time da kibiceri koji stoje ispod godinama gledaju kako se to radi i onda komentarišu da li to gura pravo ili gura krivo i kako treba da gura kamen uz planinu, a nikada u životu nisu se usudili da taj kamen guraju. Tako je situacija i u Srbiji i u Vranju i u svim gradovima u Srbiji. Znači, onaj ko radi nešto, ko hoće nešto da promeni, ko hoće da napravi nešto bolje, lepše, ko hoće nešto da napravi savremenije, on je uvek na udaru kritika. I to je sasvim normalno. Onaj koji radi, taj je na udaru kritika. Oni koji se pametnuju, koji su sebe proglasili za elitu, koji su sebe proglasili za najpametnije... Koji je razlog za elitu, gospodine? Koji su sebe proglasili za najlepše, za najpametnije, koji su sebi dali pravo da kritikuju svakoga, da vređuju, da zadiru porodice. Oni su ti koji to rade i pričaju kako to ne zna se da se radi, kako to nije dobro, kako ovo nije dobro, stvaraju utisak da to sve što se radi treba se uradi za jedan dan kako bi oni bez problema i dalje uživali u svojoj lenjosti, da nemaju nikakvih problema, da što bi gledali oni mašine, da se tu nešto kopa i sve ostalo. Nažalost, naše je da se borimo protiv toga, imamo podršku građana Vranja da to radimo i mi to radimo. Oni su manjina, rekla bih. Pa ne da su manjina, nego su apsolutna manjina, razne političke stranke, to su ovde po gradu, to su stranke udruženje 5-10 čoveka, oni su ti koji kritikuju, imaju neki sajtove i medije koji podržavaju. Jeste imali do sada da vam je upućena neka konstruktivna kritika i da kažete da jeste,
tu smo... Da vam kažem, nikada nikakva kritika nije upućena, ali ne mogu, znači, onaj ko radi uvek nešto pogreši. Onaj ko ne radi, on nikada ništa neće pogrešiti i to je pravilo za ceo život. Znači, onaj koji radi, svakako da pogreši i uradi nešto što nije okej i treba da popravi sve ostalo. A onaj koji ništa ne radi, koji sedi kući i koji komentariše sve ostale i priča kako bi on to bolje uradio, a nikada ništa nije uradio, on nikada ništa neće pogrešiti zato što nikad u životu ništa nije radio. Eto, vi ste rekli, završava se postrojenje, radi se na više lokacije u gradu, završeno je sve što se tiče ulice Partizanski put, završava se Kneza Miloša do kada? Pa Kneza Miloša rok je, mislim da je negde oko 10. decembar da se sve završi, da se vrati u prethodno stanje. Gore u Gornjoj Čaši i počinjete rad? Gore u Gornjoj Čaši smo počeli Kneza Milana, imaju rok 15 dana da prođu kroz romsko naselje, tu imamo velikih problema, ja se izvinjavam našim sugrađanima, imamo velikih problema zato što su kuće na toj ulici, prvo su bez građevinskih dozvola, drugo su od veoma lošeg materijala sagrađene, nemaju temelje, tu moramo biti veoma oprezni prilikom kopanja i zato će to malo duže trajati, ali nadam se da ćemo za tih 15 dana proći tamo gde je najkritičnije, to je od Belog Jagnjeta do Raskrsnice prema Pržarskoj ulici, posle toga će biti lakše jer su ulice šire i kuće koje su na samoj ulici su od tvrđeg materijala, tako da nemamo straha. Dakle, hoćete da kažete da se radnici susreću sa svim i svačim na terenu? O velikim dubinama se radi, znači tu je 5 metara, 6 metara, tako da, pa to je za nas sasvim normalno, znači imamo zapušenje kanalizacije, pucanje vodovodnih cevi, ja stvarno bi, evo, obećavam da ću vas uvek pozvati da vidite šta je to što vadimo iz tih šahti, šta sve to naši sugrađani bacaju u kanalizaciju, ne odvode, sa čime se sve susrećemo, ljudi moraju da shvate, nije vodovod taj ili radnici vodovoda koji rade, nisu oni ti koji zapušuju njihove cevi i njihove šahte, nego nažalost naši neodgovorni sugrađani koji koriste vodovodne mreže na nepropisan način, bacaju sve i svašta, ono što sasvim nije okej da se baci, oni to urade. Evo imamo, na primjer, više puta su nas pitali za ulicu Jovana Ivanovića Zmaja, to je ulica koja ide od Kosovske prema gimnaziji i prema parku. I tu na jednoj šahti imamo non stop se zapušenja, ali kad pada kiša, to je šahta, onda je na vrhu ulice pre nego što se skrene u Prizrensku. Ja mislim da i kadrovi prate vašu priču. I mi tu šahtu kad god otvorimo, nađemo pucvalt. To je pucvalt, to je materijal koji neki majstori brišu ruke, pa smo zaključili da tu neki koji imaju radionice bacaju taj pucvalt svakog dan u kanalizaciju umjesto đubri, on kad dođe, to je tkanina koja nam zapuši cevi. I čim se pojavi jača kiša, ta šahta se izlije, mi dođemo i očistimo šahtu, u šahti nađemo uvek jedno te isto taj pucvalt. Ali smo nemoćni da utičemo na sve pojedinaca. Šta možete vi u tim slučajima da uradite, da prijavite inspekcijskim organima? Pa nemamo nikakve dokaze koje to bacio, mi ne znamo da li je neko, nalazili smo i leševe životinja, kiselog kupus, kamenje iz kiselog kupusa. I sada ide period svinjokolja, kože su svojevremeno nalažene prema nasilju. Nadam se, evo ja apelujem na građane da zaista vode računa šta će baciti u kanalizaciju, tim pre što komunalno preduzeće Komrad izuzetno dobro radi svoj posao, što ranije nije bio slučaj, ali već godinama unazad na vreme se iznose i svakoga dana zna se u koliko sati u kojoj ulici dolazi komunalno preduzeće da iznese komunalni otpad i nema razloga da se komunalni otpad baca u kanalizaciju. I to godinama govorimo. Nema razloga da se kreč, razni građevinski materijali koriste. Koji je razlog da se otvori šahta i da se to baci u šahtu, kad to može lepo da se ostavi komunalno, odnese to na deponiju i to je sasvim normalan put. Ali, nažalost, eto, mi možemo da apelujemo na građane, da apelujemo na njihovu svest, na njihovu kulturu, obrazovanje, da to tako funkcionišu kako što je normalno, ali jednostavno ima ekstrema koji
Dakle, izvinili ste se gledalcima zbog toga što, upravo zato što se na više lokacija radi, dolazi do saobraćajnog kolapsa. Recite mi vaše mišljenje, da li Vranje je grad koji zahteva baš da smo stalno u kolima, da tako kažem, i da svi nešto po jedan se vozimo u kolima, naročito sada kada znamo da se sređuju ulice? Pa, da vam kažem, imamo povećanje životnog standarda u zadnjih 10 godina, bez obzira na to što ljudi pričaju razne priče vezane za politiku. Puno je porodica koji imaju po 2-3 vozila u gradu. Životni standard ljudi rasti, sasvim je normalno da ljudi koriste automobile i sve ostalo. Nemamo mi problema, mi saobraćaj uvek regulišemo. Sad, što bude zastoja pa se uspori u vreme kad je špic, kad se vraćaju radnici iz Geoksa ili... To je jednostavno 5 do 10 minuta u ovom gradu. U Beogradu je to mnogo više, to je 30-40 minuta, ali jednostavno tako u svakom radu. Očekava sada kad se spomenuli Geoks i velika priča vezana za Kosovsku ulicu u narednom periodu. Pa sad Kosovska ulica, to je u ingerenciji grada, ovo i zavisi od sredstava koje grad može da odvoji i da za rekonstrukciju i kanalizacije i za asfaltiranje te ulice. Još mislim da je komunalni program u fazi izrade, koliko znam, mesne zajednice dostavljaju svoje predloge, a posle toga će gradonačelnik i gradsko veće odlučiti šta je to s obzirom na novac koji će biti raspoloživ u budžetu, šta je to što će se graditi. Nije samo Kosovska, znači ima 1000 problema u gradu. Jednostavno mislim da je ta ekipa ljudi sasvim kompetentna da opredeli prioritete u gradu i oni će to sigurno učiniti. I bitno je da svakog godine radimo po nešto, da bismo kroz dogledni broj godina mogli reći da smo eto određeni veći procenat problema vezan za komunaliju u gradu rešili. Zašto je to tako? To je tako zato što u proteklom periodu, tamo negde 90-ih, 2000-ih, zaista se ništa ili veoma malo se radilo u ovom gradu vezano za te probleme osnovne koje građani naši imaju, komunalni problem, Bore Stanković ulica, 50-60 godina, ništa nije urađeno, na njoj svi su se godinama kleli da će to uraditi, a sada je ovo rukovodstvo, ovaj gradonačelnik se odlučilo da to uradi i mi ćemo to naravno uraditi. Normalno, ovi što to nikada nisu uradili, verovatno ih boli. Zašto mi to radimo sada? Pa eto, kritikuju, iznalaze razne gluposti da nas kritikuju, ne obaziramo se na to, mi radimo i uradit ćemo ono što smo zacrtali. Znači, nažalost, kažem, prethodnih godina, 90-ih, 20-ih, zaista se veoma ulagalo u svu tu infrastrukturu, u ulepšavanje grada. Da ne spominjem šta je urađeno za ove 2-3 godine. Tako je, znači, urađeno je veoma mnogo. Evo, samo ispred vašeg studija, ispred vaše zgrade, verovatno se sećate kakav je tu trg bio, šta smo imali tu neke nelegalne točionice, pića u barakama, imali smo pse lutalice, imali smo komunalni otpad. To je urađeno, evo sad, svi su zaboravili kako je taj trg izgledao pre samo 3-4 godine. Na lepo se ljudi lako naviknu, čini se. Gospodine Đorđeviću, kada pričamo o aktivnostima vodovoda i o radu vodovoda kao javnog preduzeća, kakva je situacija kod vas u firmi? I što se tiče naplate, i što se tiče potraživanja, i što se tiče uopšte planova nekih koje ćete završiti? I to je... Imamo i tu jedan vid napada na javno preduzeće i uopšte na gradsko rukovodstvo, u smislu vodovodi, propašće, nema sredstava. To svaki dan ljudi čitaju na jednom portalu. Pa ćete vi nešto preduzeti? Pa šta da preduzeti? Šta da preuzmemo protiv neistine i laži koji svakoga dana iznose nekompetentni ljudi, ljudi koji se bave nekim teorijama zavere, ljudi koji se bave preparačkim pričama, malograđanštinom. Šta da preuzmemo protiv tih ljudi, da se spustimo? Pa imamo nadležne organe. Pa koje nadležne organe imamo? Ovde u ovoj zemlji je demokratija, nikoga ima sloboda medija i svako može da piše šta hoće. Ja vam kažem, vodovod ima stabilnu finansijsku situaciju. Ali ima oni koji treba da pokrenu nešto... Protiv neistina. Pa vodovod je pravno lice, kao pravno lice nema prava na nematerijalnih šteta.
drugo, mediji su zaštićeni u ovoj zemlji, mogu da pišu šta hoće i nemamo nameru ni da podnosimo sudske tužbe, ali imamo načina da evo dođemo kod vas u neki mediji koji ima tradiciju, renome, koji je objektivan, pa da kažemo šta je istina. Evo recite sada, vezano baš za to konkretno, za poslovanje vodovoda. Vodovod posluje, znači, finansijski stabilno, vodovod izmiruje troškove koje ima, vodovod plaća redovno, već 5 godina redovno plate radnicima, imamo određenih problema sa naplatom potraživanja od velikih sistema, ali uz dogovor sa direktorima, rukovodiocima, pa ako hoćete i sa ministarstvima, trudimo i nadamo se da ćemo te probleme sa naplatama rešiti. A što vas napadaju da imate neke povlašćene ličnosti kojima ne naplaćujete vodu? Pa kažem vam, to je organizovana medijska grupa koja se bavi sa oljagavanjem ljudi, koja izmišlja razne neistine, koja svakoga dana piše. Nažalost, meni nije žao što oni to pišu. Nažalost, meni je teže što veliki broj ljudi u Vranju to čita i veruju to. To govori o mentalnom statusu naših sugrađana koji veruju u te sve priče koje taj medij napiše. Jednostavno, ja nemam nameru protiv toga da se borim. Kada su lične uvrede u pitanju, naravno da to tužim, i tužim kod Višeg suda u Beogradu, i već imam 2 ili 3 tužbe koje sam lično podneo za nešto što je iznošeno o mojoj porodici, o mojoj imovini, o mojim fotografijama nekim koji su nastale pre 10 godina, i to je moje lično pravo da tužim i da tražim od suda zaštitu. To je jedina adekvatna adresa u ovoj zemlji gde se traži zaštita, znači sud. Niko nema prava da preuzima sudsku ili zakonodavnu ulogu u svoje ruke, sem suda. A što se tiče vodovoda, meni je ovo jedino, ovi mediji koji su, kažem, mediji sa tradicijom, koji rade. E, u prilog toga što govorite, ja ću reći da je Gradsko veće pre nekoliko dana usvojilo izveštaj vodovoda o radu u 2019. Ne vidim razlog zašto ne bi usvojilo izveštaj. Tako, kažem, u prilog onoga što govorite, ne da podržavamo bilo koga, naprosto kažemo ono što je činjenica. Zaista, nije mi neka pohvala da mi Gradsko veće usvoji izveštaj o budžetu, to je sasvim normalno. Da, da je bilo problema. Ali jednostavno neko hoće da piše da neko nešto optužuje, kao tamo za neke kriminalne radnje, podnose krivične prijave, ti isti koji podnose krivične prijave to i objavljuju u medijima. Ja sa tim zaista nemam problema, to su njihova prava. Moje poslovanje vodovoda je transparentno, poslovanje vodovoda je dobro, poslovanje vodovoda je tako da izmiruje troškove, da izmiruje plate zaposlenima, što ako se možete pitati radnike vodovoda, nije bio slučaj u periodu od 2012. do 2016. sve to izmirivano na vreme, porezi, doprinosi, obaveze dobavljači. Ja sam zaista zatekao neke dobavljače sa alarmantnim ciframa koje sam dobar deo uspeo da saniram, nažalost ostali su još neki, nije moguće za 3 ili 4 godine sanirati neke dugove koji su nastajali po 10 godina, ali borimo se s tim i znamo kako da se borimo s tim i sigurno sam da ćemo se izboriti s tim. Da li ću ja da budem direktor vodovoda ili će neko drugi da bude, to uopšte nije bitno. Jednostavno, to preduzeće, vodovod, Komrad su bazična preduzeća za funkcionisanje grada. To su naša javna preduzeća. Kada smo kod toga, imam pitanje za vas, retko vas pitamo, brani prvo onih, ove kiše, dokle su dovele one kotu prelivnu? Imali vode više? Pa mi nikada nemamo programa sa branom Prvonek. To sam volela da čujem. Brana Prvonek, znači to odgovorno mogu da kažem, pošto sam skoro imao posetu gospodina Gorana Puzovića, direktora Srbije voda na brani, je najbolje održavana i najbolja brana u Republici Srbiji. Nema bolje brane i nema bolje brane koje održava ekološku zaštitu i čistoću vode. Znači, naša voda je među najčistijama u Srbiji, pošto nemam zvanične podatke za čistinu, ali to mogu odgovorno da kažem. Radili smo skoro analizu laboratorijsku sirove vode koje odmah iz brane izlazi, pre nego da ode na postrojenje za prečišćavanje u Komarevskoj Čuki, i došli smo do zaključka da se voda iz jezera može direktno piti, ispunjava sve standarde za pijaću vodu pre nego što ode u fabriku za prečišćavanje gde se ubacuju
E pa lepo što nam ovo govorite sada. Pošto se bojimo korone, da se bar ne bojimo vode koju pijemo. Da smo srećni zbog toga, jer veoma je bitno da to nam govori da nemamo hemijske i mikrobiološke promene u samom jezeru. To govori da jezero se adekvatno, pravilno punimo i praznimo i nadam se da ćemo to i nadalje održavati, jer to je veoma bitno. Ne smo dozvolili da se desi Užice, koje je isto imalo to takvo jezero, čisto iz Djetinje, pa se desilo to da ptice pokrenu mikrobiološki proces, da se stvore otrovne alge i da voda iz tog sistema ne bude... Ne, do Bog, nećemo pričati te ružne stvari. Oni su ružne, nego su sasvim moguće. Želimo vam da počne probna proizvodnja na postrojenju, tako kako ste planirali, da se završe ovi radovi i da nam grad lepše izgleda, a što se tiče naše vode, hvala vam što ste nam ovo rekli, da se bar ne plašimo od toga kakva nam je voda. Mnogo hvala što ste bili danas. Mi svakoga dana radimo da bude ispunjeno to što ste rekli i da grad bude lepši i da naši građani bolje i normalnije žive. Onome ko prepoznaje naše napore, hvala. Onome ko iz raznoraznih razloga ne prepoznaje naše napore i naš svakodnevni rad, isto hvala. Biće veoma brzo ubeđen da shvatit će da je pogrešio. Mnogo vam hvala što ste danas bili ovde i što se čulo mišljenje vodovoda o nekim važnim stvarima. Hvala puno. Hvala.